Ko neka klipa, what the fuck. Napravio sam Vaj Vaju novi hit. Ne mogu tu. Ok, idemo tamo na timing sad. Jo. Idem sad. Idi bre u pičku materinu. Ja sam mrtav. Ne sve da igram ja ovo. Ne sve da igram ovo. Joj, kakva igrica. Uf, pa zar nije trebalo